U jednu posudu sipajte 100 ml vode pa dodajte pola kašike soli. Ukoliko postite, možete uzeti jednu veliku supenu kašiku mlevenog lanenog semena i preko da prelijete 2 do 3 kašike ključale vode. Dobit ćete konzistenciju koja je slična jajetu, odnosno može vam zameniti jedno cijelo jaje. Ukoliko ne postite, umjesto ove mešavine dodajte jedno jaje. Sada, kada ste promešali sastojke, dodajte 250 g brašna. Ja sam koristila brašno tip 500, pa na kratko možete da pomešate sve sastojke sa špatulom i ovo je stvarno jako dobra smesa koja vam se neće nikako lepiti ni za špatulu, ni za ruke. Kada ste premesili sa špatulom, možete uzeti sada ručno da premesite i sad već vidite kako dobijamo ovako jednu finu lopticu. Ja ću je na kratko vrlo malo samo premesiti ovako na radnoj podlozi, sasvim malo, i kao što vidite smesa je baš stvarno mekana i odlična. Vratite u posudu, a zatim pokrijte sa krpom i ostavite sa strane dok pripremimo fil. Pošto je u pitanju postno jelo, koristit ćemo povrće. Ja sam koristila povrće koje sam imala kod kuće. Upotrebit ću 2 crna luka koja sam isickala na veoma sitno i sada ovdje imam 2 jako mala krompira. Ukoliko imate veći, iskoristite samo jedan krompir. Isecite ga također na jako sitne kockice, a zatim ovdje imam i 100 g šampinjona, pa ću da ih isečem također na veoma sitno. Ukoliko imate, možete dodati i malo rendanog kupusa. Ovo nisam merila, zaista, evo, tek toliko sam izrendala malo. Dodajem 1 kašičicu soli, 1 kašičicu bibera i malo mlevene ljute paprike. Sve ćemo to da prelijemo sa 4 kašike ulja i sada ćemo sve ove sastojke da izmešamo. Stvarno je ovo jako fina mešavina i ako postite, mislim da je stvarno odličan predlog. Možete dodati mrvicu mlevene slatke crvene paprike, ja je zaista jako volim i uvek mi svako jelo upotpuni ukusom, pa ako ste i vi ljubitelji, slobodno je dodajte. Sve zajedno sada izmešajte, dobit će i lepu crvenkastu boju i mi smo naš fil pripremili. Ostaje da spremite još jedan crni luk, srednju glavicu, da iseckate na sitno, a potom ukoliko imate jednu papriku ili neko drugo povrće, možete slobodno iseckati. I ja sam ovdje imala pola paradajza, ovo ostavite sa strane. Sada je prošlo možda nekih 20 minuta dok sam ja pripremila sve ostale sastojke. Testo je taman toliko odstojalo i ono što je sada jako bitno da uradite jeste da radnu površinu jako dobro pobrašnite. Ja sam ovdje vam sada malo udaljila da možete da vidite sve kako ja to radim. Znači jako dobro pobrašnite radnu podlogu i uzmite sada i razvucite ovo testo. Meni je prvi put da koristim ovu kombinaciju sa lanenim semenom i hvala puno devojci koja mi je pisala u komentaru za recept za štrudlu. Ona je to pravila u postnoj verziji i evo ja sam sada po prvi put isprobala da napravim ovako bez jajeta i mogu vam reći da zaista možete slobodno da dodate u bilo koje testo i nećete se pokajati, čak mislim da je možda i bolje nego jaje. Kada ste ovako razvukli testo, ako vam se malčice lepi, samo malo pobrašnite i skroz ga rastanjite. Ovo testo mora da bude jako, jako tanko i nemojte da vas ovaj recept plaši jer će vam uspjeti, samo je bitno da podlogu dobro pobrašnite. Kada ste ga dobro ovako razvukli da bude što tanje, vidite kao list papira otprilike jako, jako tanko, onda smo ovo testo pripremili, koje ćemo sada da isečemo, pa najbolje bi bilo ovako na trouglove kao kada pravite kiflice. I preostaje nam još da testo nadevamo. Ja ću još na kratko malo da promešam smesu i da svuda stavim, zavisno od toga, neki trougao mi je malo veći, neki manji i to je uvek problem kada pravim kiflice, nikada ne budu jednake. Ali ovo nisu kiflice, ovo će ispasti kao dumplings i oni su zaista popularni jako sada. I mogu vam reći da je ovo recept koji će uspjeti apsolutno svima kogod bude isprobao. Ovako samo dobro rasporedite svuda, ali vodite računa da vrhovi ostanu, da pri vrhu zapravo nema fila, jer ćemo sad upotrebiti, ja ću koristiti ovako neku malo veću varjaču, a vi ukoliko imate onu jako usku oklagiju, možete i sa njom ovako napraviti
oblik. Zaista je sve jako, jako jednostavno. Ja sam ovdje snimila 2 do 3 puta čisto da možete da vidite. Znači zavijate sve i onda polako puštate testo da dobije ovako nekakav oblik. Pogledajte vi kako je to testo dobro. Stvarno se ne lepi i stvarno je fantastično za rad i dobit ćemo tako lepe dumplingse da ja sam nadmašila sva svoja očekivanja sa ovim receptom, a nadam se da ćete i vi. Sada možete na tiganj da sipate ulje toliko da pokrije dno, pa da dodate onaj crni luk koji smo pripremili. Na kratko ga prodinsajte dok blago ne povene, odnosno dok ne zacaklasti, pa zatim dodajte i ovu mešavinu povrća. Vi ovdje sada možete dodati i crvenu papriku i neko drugo povrće, zavisno šta imate kod kuće. Sve dobro izmešajte, ja ću dodati vrlo malo vegete. I sada ću koristiti paradajz pire. Ukoliko ga nemate, možete koristiti više paradajza, možete paradajz sok. Zaista na vama je ono što imate kod kuće, to upotrebite. Kada ste sve to zajedno prodinstali, možete staviti ove, pa ne znam kako da ih nazovem. Ja bih se usudila da kažem dumplings, jer zaista me podsjećaju i vidjet ćete na kraju kako će da ispadnu. Lepo poređajte. Ukoliko imate još dumplingsa, onda samo preko malo pouljite pa ređajte. Moj tiganj je dosta velik, pa onda sam mogla sve da poređam. I sada ćemo da prelijemo u početku sa 300 ml vode. Temperatura je iznad srednje, pokrećemo i kuvati tako nekakvih 20 minuta. Nakon 20 minuta naš sos se ugustio, a to je zato što sam koristila paradajz pire, pa ću ja dodati još 200 ml vode. Vi ukoliko ne budete koristili paradajz pire, pretpostavljam da vam neće se toliko zgusnuti, ali otprilike računajte da će vam trebati tako između 500 i 600 ml vode. Ja sam pred kraj još malo posolila i nakon tačno 40 minuta ovaj ručak je gotov. Kada se sve ugusti, znači dumplingsi, odnosno ovo testo ne sme da u potpunosti ostane bez tečnosti, treba da ostane ovaj saft. I sada ćemo ovako da serviramo, možete preko da prelijete saft i zaista je savršeno. Vi svakako možete ovo jelo da pravite i u mrsnoj verziji, da ga filujete sa mlevenim mesom ili sa nečim drugim ili sa nekim drugim povrćem koje imate kod kuće. Stvarno su mogućnosti razne, a toliko je ukusno da vam ne mogu opisati, da ja dok sam snimala nisam mogla da odolim da ne probam. To je toliko mekano testo, toliko sočno, toliko ukusno da jedna velika preporuka da isprobate. Nije mnogo teško, nećete potrošiti mnogo vremena, a mislim da ćete se sami sebi oduševiti kada bude ovaj ručak na vašem stolu. Tako da nadam se da ćete isprobati, nadam se da vam se recept dopao. Mnogo bih voljela da mi javite vaše utiske, da li ste nekada uopšte probali dumplingse. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.